Ljudi, sve vreme razmišljam da li da počnem da snimam neki vlog, s obzirom da nisam jako dugo ništa snimila i da mi je jako dosadno. A planiram da večeras stavim peeling, da izdepiliram ruke, da stavim posle toga masku, možda ću čak da lakiram i nokte na nogama. Nije da mi se lak skinuo, međutim, ja bih to da izgleda bolje i svežije. I imam, koliko vidim, samo 32 minuta slobodno na u memoriji, tako da se nadam da ću uspeti da spakujem sve u tih pola sata, da ne bude baš celih 32 minuta. Nećemo ti živjeti sa prebacivanjem, tako da ne znam da li da vam pokažem prosto neke od tih proizvoda. Ja se nadam da su mi svi tu, trebalo bi da jesu. S obzirom da sam ja danas mnogo raščišćavala, sređivala sam ovaj sto za šminkanje, pravila drugačiji raspored i policu gde mi stoji kozmetika, odnosno zalihe kozmetike, sam prenatrpala i definitivno nema nigde više mesta. Toliko da sam ja došla u situaciju da sve sveske koje sam čuvala iz srednje škole sam morala da iznesem i da prebacim policu koja mi stoji na terasi, da bih taj deo neki oslobodila za sve. Tako da pritom sam, što se tiče nekih hramova i nekih drugih stvari, sitnica na ostalim policama menjala, tu mi je i diploma uramljena, konačno ću da vam je pokažem, s obzirom da mislim da nisam imala priliku do sad, čekala sam da kupim ram, tako da evo mi je diploma sa kursa, međutim ja odavno planiram da vam snimim odvojeni video što se tiče konkretno Sophie's Choice profesionalnog šminka za kursanje profesionalnog kursa za šminkanje, tako da ću to ja se nadam da ovo neće da se obori, tako da ću svakako da vam snimim to kao zaseban video, neću da dužim ovome. Mnogo stvari sam nekih izmeštala, međutim imam još i okupatilu. Nešto što takođe hoću da koristim, nešto što mi je inače svakodnevna rutina. Neke stvari možda koje sam i zapostavila, tako da, eto, pričat ćemo o svemu tome. Ja nisam našminkana, uopšte se ne šminkam. Ne znam da li se jednom nedeljno našminkam, možda je čak ni tad. Jednostavno, prevelika je vrućina, uglavnom nigde ne idem. I smatram da zaista nema potrebe prvo da maltretiram lice, drugo da trošim tu šminku uzalud i pritom da koristim sve ono dodatno dok se skida šminka i tako dalje. Bespotrebno, stvarno mislim da smo sad trenutno u situaciji koja nimalo nije zavidna i da ako nešto možemo da preskočimo što smo recimo imali u navici, u rutini nekoj dok smo živjeli sasvim normalno i sasvim slobodno, da eto sad pokušamo malo da se odmorimo i od tih nekih stvari ako već imamo priliku. Ja obožavam da se šminkam i činjenica je da kad gledam u ove četkice i u šminku po ceo dan, da me sve jako vuče i da bi se šminkala svakodnevno, međutim, zaista nema potrebe, napolje je 36 stepeni, nekad je više, ovo gledalo sa sijalicama pravi temperaturu u sobi 50 stepeni, tako da zaista hoću da izbegnem sve to. Dakle, ovdje su te neke stvari, morat ću da ustanem da bih uzela još. Što se tiče depilacije, dalje koristim ovu Balenu kremu. Ona je još danas bila na akciji i ja nisam stigla da odem da uzmem da imam rezervu jer je ovo pola ostalo. Bila je 200 dinara, od sutra će opet biti 250. Tako da, eto, to je to. Svakako šta da radim, s obzirom da nisam sad stigla da je uzmem. Kupit ću kad potrošim ovu. Tako da, to je to. Što se tiče peelinga, tu nemam ništa novo, koristit ću Freemanov peeling sa aktivnim ugljem i sa šećerom koji znate da koristim. Pa ja mislim, verovatno od kad imam kanal, tako da je to 4,5 godine i više. Mislim da sam usput i probala neke druge peelinge, međutim ovaj mi je bio najjači, tako da sam nastavila da ga kupujem.
Tonik za lice koji koristim i koji je moj favorit je ovaj Afroditin, ovo je za masnu kožu sa hamamelisom i limunom i on mi je tu negde pri kraju. Ovo je drugo pakovanje koje trošim i prezadovoljna sam, naravno da ću ga kupim i kad potrošim ovaj, možda će sad biti na akciji, čini mi se. Videla sam da će pena iz ove linije biti na akciji, tako da očekujem da će biti i tonik. Krema koju dugo nisam koristila, koju sam zapostavila, je ova A New Perfect Skin za 25+. Ovo je sleep cream za sve tipove kože. Ona iz Avona, ne znam da sam vam rekla, ima 50 ml i ona mi je ostala pa negde do tu. Tako da sad hoću malo da koristim nju, da je potrošim. Nešto također što sam jako dugo koristila, uglavnom svaku noć, jeste ovo ulje za lice. Ovo je sa limunom i sa čajevcem. Dakle, ja sam ga potrošila sinoć, međutim, ostavila sam jednu kap, bukvalno, da bih vam snimila favorite, posle i potrošene proizvode, tako da to je nešto što sam koristila, što... Eto, više nemam od koga da poručim Oriflame, meni je to tetka kupila u Bečeju i ili mi je donela ili mi je poslala, više se i ne sećam, stvarno, bilo je tipa zimus nešto, kad su bili kod nas. Tako da, vidjet ću, znam da ima u DM-u, sam videla ulje neko čajevca, sad da li je to, da li će biti okej, okay, ne znam, probat ću na kraju krajeva ako mi bude trebalo. U ovu kutiju koju sam dobila od moje drage Sanje sam ubacila sve maske, neke beauty blendere koje ne koristim, pakovanje tufera koji su mi još neotvoreni, kutije trepavica, pakovanje papirnih maramica koje još nisu u upotrebi i tako dalje. Rešila sam da večeras koristim onu Garnier masku koja je samo za okoločno područje, znači koja je ovako kao prava maska neka, ajde da kažemo. Odavno sam je kupila i stoji mi tako neotvorena. Ovo je sa kokosovom vodom, tako da ću nju da koristim. Ne znam šta bih još mogla, bukvalno razmišljam, ovdje imam hiljadu nekih stvari, međutim, mislim da odatle više neću ništa. Sad ću da vam pokažem šta ću da koristim što se tiče noktiju i ono što koristim za umivanje, tako da budite tu. Meni se čini da grmi, ne znam koliko sam sigurna. Dakle, skinut ću lako ovim Ebeline acetonom sa lubenicom. Njega imam pa sigurno godinu dana, možda i više, i nikako da ga potrošim jer sam sve vrijeme koristila one druge Ebelinove velike acetone. Tako da, s obzirom da je pri kraju, iskoristit ću njega. Oni su pribili u svakojakim nekim mirisima i sa mafinima i s nekim torticama i ne znam, sa lubenicom i sa ovim i sa onim. Ja, s obzirom da obožavam lubenicu, miris lubenice, tad sam uzela taj. Tako da, ne znam da li sad trenutno imam u demu, iskreno nisam dugo gledala. Zatim, ovo za prste što se tiče razdvajanja, da vam se ne bi lak, jel te, preslikavao. Zatim Golden Rose, ovaj lak koji sam vam pokazala u nekom video kupovini, s obzirom da mi je, da, definitivno grmi, hvala Bogu, valjda će padna kiša. Imam gel beli i ovaj bež na rukama, mažem skroz ovaj beli na nogama i ovaj spray Fast Dry iz Avona koji je također pri kraju. Ukoliko budem imala poručbinu za ovaj mjesec, sigurno ću ovo da poručim, zato što nisam probala ni jedan drugi ovaj sušač iz drogerije. Od uvek koristim ovaj iz Avona i on mi je najbolji, tako da je to što se tiče noktiju. Idem još iz kupatila da donesem ono za umivanje. Komuştu mu?
Ugasila sam sijalicu da mi se ne pregreva soba, zato što je užasno, skoro sam mokra i ja da čekam da idem sad da se kupam, s obzirom da je i tuširanje, onda ću svakako da vam pokažem šta ću da koristim za tuširanje i za mazanje posle toga. Što se tiče umivanja, trenutno koristim ujutru i uveče ovu Balea penu sa aloe verom. Vidite da sam potrošila pola, možda i više od polovine, ne vidim sad, zato što se napravili su se mehurići. Ovo je za normalnu mešovitu kožu. Odlična mi je, ima lep blag miris, ne skidam šminku s njom, mislim svašta, ne šminkam se stvarno i nisam ni pokušala nikad da skinem šminku s njom, ali je koristim ujutru i uveče zato što mi nekako osveži lice, nekako me rashladi, ne znam zbog čega, ali baš mi prija, vidite sve u plavo. I koristim Perla Pure aparat, tako da to mi baš prija nekako. Ne znam, vidim da imam dosta plavih stvari, imam sam ja u plavom šorcu, u plavoj majici, ovo je plavo, ova maska je plava, tonik, kupka. Ovo je kupka iz DM-a, ne znam, mislim da ovo nije limited edition, međutim nisam je vidjela ranije, verovatno je nešto novo što će uvijek biti. Ovo je kao Stay Active, kao Sport and Fresh, ovo je sa kokosom i krastavcem. Ona jedina nije bila 99 dinara, ja kad sam je kupila, ja sam bila ubeđena da je 99, jer sam navikla da su balene kupke 99 dinara. I kući, posle kad sam došla i tipa par dana nakon toga, gledam onaj račun, ja vidim kao kupka 119 dinara. Mislim, baš me briga za tih 20 dinara, nije ni bitno, je bila 109, tipa 10-20 dinara više, nego što ja, eto, nisam znala da prosto kupke iz ove njihove, da kažemo, linije, sa različitim mirisima nemaju istu cenu. Tako da, 300 ml ima, ne znam šta bih vam rekla, vrlo je osvežavajuća. I miriše i na kokos i na taj krastavac, ali nekako svežinu vam daje. Prosto lepe kombinacije, nikad ne bih pomislila kao kokos i krastavac, ali zaista je super, sviđa mi se. Baš mi je onako nekako letnja, upada mi sad u kadar. I posljednje što ću da namažem jeste ovo mleko za telo Evoluderm, ovo je Monoi. Tako da, to je to. Mislim da sam vam njega već pokazala. Čini mi se ili ćete to tek da gledate ili ste gledali. Ja mislim da ste gledali već. Apsolutno sam pobrkala lončiće i više ne znam šta sam vam pokazala, šta nisam, šta mi je novo, šta nije. Ali tako je to u životu. U svakom slučaju, ovo mleko mažem večeras samo iz tog razloga zato što znam da ću sutra već negdje u toku dana da se spremam za nešto i da se tuširam opet, pa ću da namažem ono Niveino koje niste vidjeli, da niste, nisam čak ni za Instagram slikala. Kupila sam novo Niveino veliko mleko, ono najveće od 625 ml koje mi jedino drži kožu hidriranom, tako da ću njega eto sutra da namažem, ajde, bit će mi dovoljno za to preko noći. Tako da idemo sad da namažemo kremu i onda sve ostalo. Jer uvek namažem jednu da bi drugu mogla da funkcionišem, onda kad završim jednu radim drugu, tako da ćemo to vrijeme da iskoristimo da stavimo peeling. Ne sjećam se da li sam ga ove nedelje stavljala, nešto mi se sve čini da jesam, ali s obzirom da od maske lice poludi i sve, neće biti na odmet da ga stavim još jednom za ovu nedelju. Inače, frizura mi je, što ja kažem, kućna, mnogo je vruće i ja ne mogu da izdržim s ovolikom kosom na ovoj vrućini, tako da ja i čim je operem, čim se ona osuši, ja ovako zakačim šnalom i nosim ovako jer je nemoguće, zaista. Ne znam kako se vi nosite sa tim, ali meni vrućina teško pada, zaista.
ja volim leto i sve, ali volim leto kad mogu da odem na more, na bazene, na odmor, bilo gde, tad mi je super, međutim kad je situacija ovakva, apsolutno mi ne prija ništa, a kamoli 36-37 stepeni koliko je, ako nije i više. Tako da, šta bih vam rekla? Kas. E, to je to. Namazala sam peeling i sad izgledam kao kriminalac. Tako da ću, dok mi sve ovo stoji, da uzmem i da skidam lak sa noktiju. To bi bilo savršeno. Imam još 18 minuta, da li ću da stignem da snimim sve u 18 minuta, ne znam. Namažem posle kremu i mislim da bi to bilo to. Ne znam koliko će ovaj video da vam bude zanimljiv, ali prosto ne znam šta bih radila. Jako mi je bilo dosadno, tako da uzet ću kupku. Inače, sam svu kozmetiku morala da popakujem. Čak i ovde po mašini i dodala sam... Molim! Imaš u toj mojoj rodi tašni što stoji na koferu. Unutra malo potraži, crna jedna. Ja mislim da sam počela da snimam vlog pre 10 sati i da nikako da završim, ali čekala sam da se svi izređu u kupatilu, da svi sve završe i tako dalje i tako dalje. Poslednje što je ostalo jeste ovo završeno za lice. Namazat ću sad ovaj afroditin tonik na polovinu ovog velikog tupera, onaj vate vate, jer mi je ovo previše da za to malo tonika, zato podelim na dva dela. Međutim, čini mi se da su ovog puta nešto mnogo grublje nego što su bili, ne znam što. Svi oni klinikovi, one koje sam koristila prethodnih puta, bili su mi toliko mehani da sam zaboravila kakvi su ovi i sad mi baš nešto onako pod rukom deluju hrapavo. Ne znam da li se to meni samo čini. Lice mi je bilo u super stanju, međutim ja sam to malo prepočela da kopkam. Ne znam zbog čega. I malo sam tu desnu stranu urnisala, ali nadam se da će da se sredi. Inače, pišite mi da li vi od nošenja maski imate ovaj tako haos
tom delu lica, s obzirom da sam primetila da se baš većina ljudi žali, ne znam šta bih rekla povodom toga. I sad ćemo da stavimo ovu Garnier maskicu. Da vidimo kako miriše. To me zanima da li se osjeća kokos. Pa i ne baš. Miriše mi kao balene, one kobajagi maske sa kokosom. Nešto mi baš i nema jak miris. Možda i ne bi trebalo, ne znam. On ovako izgleda i ima, jo, meni se čuje serija, baš mi je pojačano. Ovaj, zaboravila sam da smanjim. Tako da se nadam da ćete ipak da me čujete. E, to valjda bi trebalo da ide ovako. Nisam baš sigurna, ali... Probat ćemo. Da. To tako izgleda. E sad vidjet ćemo šta će da uradi. Već sam stavljala ove nedelje shit masku na lice. Stavila sam, mislim, u ponedeljak. Nisam sigurna, ali mislim da da. Tako da sam rešila da danas stavim ovu. Pa ćemo da vidimo. Nešto mi tu mi se odlepljuje. Jako je smešna, ali dobro, okej. Neka stoji tako. Sad ću da vidim šta piše. Generalno ja ovo ne držim onoliko koliko piše, nego držim po svom nekom nahođenju onoliko koliko smatram da mi je potrebno, dok se maska ne osuši ili nešto. Tako da, vidjet ćemo. Ovdje piše 15 minuta, uglavnom isto kao na svim maskicama, ali vidjet ćemo. Ovaj ostatak seruma ću naravno da iskoristim da namažem na ostatak lica pre nego što nanesem kremu. I to bi bilo to od sad da čitam malo knjigu, zato što su mi se sve serije završile. U suštini nisam nijednu gledala od početka do kraja. Ne znam da li sam 15 minuta ukupno sve odgledala. I tako je prosto nešto cijele nedelje. Mi se ne da da... Ovo je odgledam na te nane, tako da to bi bilo to, vidimo se posle, konačno završila da snimam video. Držala sam masku pola sata, tako da mislim da je i previše osušila se i to je to. Iskoristit ćemo ostatak. Jako je kasno i baš mi se spava, ustala sam pre 8, a sad je pola 12. Tako da me čudi kako nisam zaspala do sad, jer popodne nisam ni spavala, ali dobro. I posljednje Anju krema. Imam ovako i za područje ispod očiju. Međutim, ona mi baš peče i suze mi oči stalno. Tako da ju uopšte ne koristim. I stoji mi u fioci puna i možda bi trebalo da je dam nekome kome će odgovarati, jer meni uopšte ne odgovara. Šta se vučeš kao prebijana?
se potrošila, takođe ono sve što je... Sve sam završila i sad ću da pustim kosu, jer je ceo dan zakačena i uopšte ne znam na šta liči. Ja sam sigurna da neko je već pozabranilo 677. Nije tako strašno, ali u svakom slučaju neću da spavam sa puštenom kosom, ali dobro. S obzirom kolike su vrućine i da sam je prala pre dva dana, super je, super se drži. Uopšte se nisam pokajala što sam se ošišala, baš mi je drago. Sad će skoro 3 mjeseca od tad i mislim da mi je mnogo porasla u ta 3 mjeseca, baš mi je bila kratka kad sam se ošišala. Tako da, potvrđeno još jedno da mi kosa nenormalno brzo raste. Tako da, to je to. Ja ću samo malo da zakačem da mi ne smeta dok spavam. Idem da nastavim sa čitanjem knjige, jer naravno nema ništa da se gleda kao po običaju. Možda i potražim epizode ovih serija online ako nađem, pa da eto, pogledam to što nisam stigla večeras. Tako da, to bi bilo to za ovaj video. Ljubim vas puno i vidimo se nekom narednom. Lako noć.